Uvažene koleginice i kolege, otvaram 10. sednicu Odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 12 članova Odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Ovu sednicu sam sazvao u roku kraćem od predviđenog zbog potrebe hitnog razmatranja inicijativa za posete. Dobili ste saziv 10. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Predlažem dopunu dnevnog reda u okviru tačke 6, to su poslaničke grupe prijateljstva, promene u sastavu poslaničkih grupa prijateljstva sa Belorusijom i Kazahstanom. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? Nema. Stavljam na glasanje predloženi dopunjeni dnevni red. Hvala. Konstatujem da je predloženi dopunjeni dnevni red usvojen jednoglasno sa 13 glasova. Dobili ste zapisnik sa 5. sednice odbora. Ukoliko nema primedbi na te zapisnika, predlažem da se izjasnimo o zapisniku sa 5. sednice odbora. Hvala. Konstatujem da je zapisnik sa 5. sednice odbora usvojen jednoglasno. Dobili ste zapisnik sa 6. sednice odbora. Ukoliko nema primedbi na te zapisnika, predlažem da se izjasnimo o zapisniku sa 6. sednice odbora. Hvala. Konstatujem da je zapisnik sa 6. sednice odbora usvojen jednoglasno. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda. To su inicijative za posete. Prva inicijativa, to je predlog da se 58. sednica odbora za pravna i politička pitanja Parlamentarne skupštine Crnogorske ekonomske saradnje održi u Srbiji od 13. do 14. oktobra 2021. godine. Stalna delegacija Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini Crnogorske ekonomske saradnje obaveštava da je u okviru redovnih aktivnosti Narodne skupštine Republike Srbije u Parlamentarnoj skupštini Crnogorske ekonomske saradnje, a prema redosledu održavanja sastanaka odbora Parlamentarne skupštine je predloženo da se 58. sednica odbora za pravna i politička pitanja Parlamentarne skupštine održi u Srbiji od 13. do 14. oktobra 2021. godine. Stalna delegacija predlaže da se sastanak odbora održi u Novom Sadu. Prvobitno je planirano održavanje 56. sastanka odbora za pravna i politička pitanja Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje u Republici Srbiji u 2020. godini, zašto je Odbor za spoljne poslove dao saglasnost na svojoj 82. sednici koja je bila održana 10. oktobra 2019. godine. Održavanje o sastanku u Republici Srbiji u 2020. godini je odloženo usled pandemije virusa COVID-19. U skladu s odlukom Biroa Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje, država domaćina, u ovom slučaju Srbija, snosi sve troškove boravka za članove i sekretare nacionalnih delegacija, kao i za međunarodni sekretarijat Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje. Stalna delegacija smatra da će održavanje sednice ovog odbora u Srbiji značajno doprineti aktivnostima Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje, čije je Narodna skupština Republike Srbije punopravni član, promociji naših interesa koji je nastavak uspešne saradnje Narodne skupštine Republike Srbije i Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje. Otvaram diskusiju o ovom pitanju, to je s ovoj inicijativi. S obzirom da nema prijavljenih diskutanata, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Hvala. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno. Sledeća inicijativa, to je poziv za učešće na interparlamentarnoj konferenciji o zajedničkoj spoljnoj i bezbednosnoj i zajedničkoj bezbednosnoj i odbrambenoj politici koja će se održati virtuelno od 3. do 4. marta 2019. godine kao deo portugalskog predsedavanja Savetom Evropske unije. Poziv je u ime parlamenta Portugalije upućen od strane predsjednika parlamenta kao i od šefa portugalske delegacije za interparlamentarnu konferenciju o zajedničkoj spoljnoj i zajedničkoj bezbednosnoj i odbrambenoj politici, ujedno i predsjednik Odbora za nacionalnu odbranu, a konferencija će se održati virtualno u okviru parlamentarne dimenzije predsjedavanja Portugalije Savetom Evropske unije. Teme diskusije tokom konferencije biće saradnje između Evropske unije i Atlantskog saveza
u kontekstu evropske odbrane i odnosi Unije sa afričkim kontinentom. Takođe će doći do razmene mišljenja sa visokim predstavnikom za spoljnu i bezbednosnu politiku i bezbednost Evropske unije. Predlog je, znači ovako, ranije smo imali situaciju da su predsjednici odbora za spoljne poslove i predsjednici odbora za bezbednost Narodne skupštine Republike Srbije učestvovali i dešavalo se da, s obzirom da je koleginica tada Marija bila zauzeta, da je Dubravka kao član oba odbora u tom trenutku učestvovala u ime jednog i drugog odbora. Ja predlažem da na konferenciji učestvuju oba predsjednika, predsjednik odbora za spoljne poslove i predsjednik odbora za bezbednost, a pozivam kolege koji to žele da se u sledećih 7 dana prijave, ako žele da učestvuju, bit će dobrodošli. Mi ćemo u svakom slučaju u ovoj odluci obavestiti i Odbor za bezbednost Narodne skupštine Republike Srbije, čiji je predsjednik naš kolega Aleksandar Marković. Naravno, troškova učešća za Narodnu skupštinu nema i kao što možete vidjeti iz ovog dnevnog reda koje sam vam pročitao, on tema Zapadnog Balkana i proširenja Evropske unije nije na agendi ovog sastanka, što govori samo po sebi, da ne sad objašnjamo. Otvaram diskusiju po ovom pitanju. Šta, drago me? Zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje inicijativu. E, dobro, ja... Ja sam se potrudio da obrazložim malo ovu tačku dnevnog reda, ne bi li... Vadimo. Da. Hvala, konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno. Znači, predsjednici odbora, što se tiče odbora za našeg odbora, ko od kolega poslanika bude želeo da učestvuje, dobrodošao je. Druga tačka dnevnog reda su redovne aktivnosti stalnih delegacija. Odbor konstatuje redovne aktivnosti stalnih delegacija i ovlašćuje šefove delegacija da odrede sastav delegacije koji će učestvati na sastanku. Sljedeća tačka, treća tačka dnevnog reda današnje sednice Odbora za spoljne poslove je izveštaj o realizovanim posetama. Stavljam na glasanje izveštaje sa predlogom da ih dostavimo svim narodnim poslanicima. Dušene, konstatuj da... Konstatujem da su izveštaj usvojeni jednoglasno. Četvrta tačka dnevnog reda su realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje zabeleške o realizovanim parlamentarnim kontaktima. Peta tačka su realizovani ostali kontakti. Odbor konstatuje zabeleške o realizovanim ostalim kontaktima. Šesta tačka su poslaničke grupe prijateljstva. Odbor konstatuje promjene u sastavu poslaničkih grupa prijateljstva sa Irakom, Kuvajtom, Saudijskom Arabijom, Sjedinjenim Američkim Državama, Sirijom, Turskom, Velikom Britanijom, Bosnom i Hercegovinom, Belorusijom i Kazahstanom. Sedma tačka, to je tačka razno. Da li se neko javlja u okviru ove tačke dnevnog reda? Ne. S obzirom da se niko nije javio, zaključujem 10. sednicu Odbora za spoljne poslove i svima se zahvaljujem na učešću u radu sednice odbora. Hvala vam.